Ja mogu ja tebe i mene da častim jednim morom, da odemo tamo i da se dogovorimo sve. Pa kak? Ja možemo mi funkcionisati, čoveče. Da probamo. A ne da probamo zadnji put. Ako ne može, ne može kraj. Ne mogu, čoveče. Haos mi u glavi. Stvari ćemo da kupimo, ja sam ti uništila, ja ću lično da ti ih kupim, da odemo na more, da se odmorimo od svega ovoga, da se dogovorimo, da li ćemo da ulazimo ovde, šta ćemo, kako ćemo, napolju da vidimo na TikToku kako nam bude išlo, ja sa nastupima. Mani me TikToka i to. Zašto? Pa ljudi zarađuju. Imam ljude koji me vole. Iz Amerike, Švajcarske, Švedske, iz Norveške koji mi šalju poklone. Ja to ozbiljno pitam, Lazar, ja se ne zajebavam i ne svrnem. Nemam sreće s tom, samo pakao. Pa neću više samo pakao. Samo minus i pakao. Ali neću više pakao, dobro. Da, ali to svaki put si govorila, Mijela. Evo, mi jel možeš... Riječi mi ne znači ništa. Evo, zadnji put govorim. Ma kakvi to? Ja mogu da uzmem svoje dete kad se vrši reality i da odemo na more. Ja ti je Željko, 15 dana. I da sednemo na moru, o svemu da se dogovorimo. Jel može da ne ideš nigde? Stvari ću ja da ti kupim čim izveđemo odavde. Daću ti para pa idi kupi. Jer ti najbolje znaš šta ti stoji i najbolje znaš sebi da kupiš, to ti ja obećavam. Da odemo ja ti je Željko na more 15 dana, nikad nismo otišli na more, nikada. Da se odmoramo i da se dogovorimo. Pa čovječe, policija bi došla, šta ti? Ne bi došla. Ti normalna, ženo draga, ti gdje se god pojaviš, ti si napravila haos. Šta ti? Gde shvati čovječe da ne možeš funkcionisati? Došao sam ovdje, nisam ti ružnu riječ rekao, petim dan mi govoriš za majku da me metastazira i sve stvari mi uništavaš. Si ti normalna, čovječe, kako more? Šta je tebi? Nemoj samu sebe lagati. Samu sebe lažeš, čovječe.